dijalog je obostrana korist. Tako je. Razumijete, dijalog se tako podrazumijeva. Drugo, ja ne mislim da ako ti nešto misliš, ja ne mislim da to gori, nego ja mislim ovako, sad to nešto utiče na neku moju misl. Na Zapad nikad nije vodio dijalog ni s kim. Oni kad su ti 43. i to razgovarali sa Staljinom, oni su već spremali to da ga napadnu u 45. Zapad poštuje samo silu. Samo silu. Dakle, i priča o tome kako voli ovaj mir.